Pogledajte prelepo brdo. Odavde od Sarlaha do hotela ili do trgova nema više od 10 minuta. Dakle, imamo brdo u centru grada i imamo reku u centru grada. Sarlah je nekada, da samo ponovim, nastavit ću ovih dana sa Kivicom razgovor sa Jovicom Jovanovićem, profesorom. Čućete, na Sarlahu su se okupljali mladi, gore na ploči su bile igranke, Uroš je tamo imao atelje, mi smo kao deca tu u nedrima Sarlaha, nedeljom popodne, izlazili u šetnju, užina, pita od spanaća. Prelepo. Ne znam ko je dozvolio da se ove kuće popnu ovde. A pogledajte ovo sad, neko će se ljutiti, ovaj gazda sigurno. Ko je dozvolio? Zašto nisu bar iste spratnosti? Makar da budu jednake. Evo, pogledajte ovo, kao kasarna gore. Zakriva, vidik sakriva. Pogledajte ovu isto. Dva ili tri sprata. Pogledajte ono gore. Zar to nije moglo da bude sve isto? Evo, ja sam čangrizalo, vi uzmite da sam loš, da nisam dobar i da nisam po ukusu. Ali, evo, pitajte one koji se razumeju u lepo. Moja životna želja je bilo da naš gradonačelnik prizna javno da sve ne zna, što bi bilo sasvim normalno, i da formira jedan tim za lepo. Da mu kažu ovde može, ovde ne može, ovde se ruži izgled grada, čuvajte ovo brdo, dovedite struju, sredite staze, postavite klupe, svetiljke, da se uživa. Neću biti živ ako jednog dana dođe neko i shvati da treba vratiti Sarlah narodu, a tako je blizu enoga gde je.